I u doba interneta i drugih modernih tehnologija radio veze opstaju i za razliku od ostalih funkcionišu na svakoj lokaciji i nikada ne zakažu. Mi se ponosimo time da u svim situacijama koje su se do sada dešavale smo, ne mogu reći, bili prvi, ali među prvima, narodi, kažem, ljudi mogu računati i pojedinci na nas. Ali radio veze zapravo nikada ne zakažu, što se kaže. To je ta sigurnost. U hobiju koji podrazumeva i odgovornost, sigurnost radio veza značajna je i prilikom vanrednih situacija. To su prepoznali i u gradskom štabu za vanredne situacije, čiji je član i radio klub. Neretko učestvuju i u potragama za nestalim osobama i u tome im pomaže kamera preko koje u klubu iz minuta u minut prate situaciju i u teško pristupačnim predelima Stare planine. Nastavljaju sa ulaganjima u opremu. Ulagaćemo u tehnologiju, u tehniku. Pored ove kamere nabavili smo još dve kamere. Jedna će biti ovde iznad našeg kluba, druga će biti u mobilnoj verziji. Znači, kada odemo na licu mesta, šta god da se desi, šta god da bude, da postoji mogućnost da sa lica mesta prenosimo taj video signal ili u bazi ovde gde smo mi, ili negde gde je organizovan štab za vanredne situacije, tako da ljudi koji vode celu situaciju imaju lakši i bolji uvid u sve ono što se dešava na licu mesta. Da nema zime za radioamaterizam u Pirotu svedoči interesovanje mladih za funkcionisanje ovih frekvencija. Tome je doprineo i program u sklopu Božićne škole, te mnogo dece sada ima i licencu. Sa tih organizacija, sa okupljanja dece u tim danima, eto imamo momaka koji su i sada već stasali, koji su ravnopravni članovi sa nama, naravno stekli su te licence, bez kojih ne bi mogli da rade radiovezu, ne bi mogli da rade sa uređajima, tako da imamo, zadovoljni smo, pogotovo u ovim organizacijama i u onim situacijama kada, recimo, radimo ovu biciklistička trka, kada bude, tu su naši najmlađi, dolaze do izražaja. Redovna okupljanja u klubu su ponedeljkom od 19 sati. Božić poziva sve koji su zainteresovani da im se pridruže. Radio klub Pirot postoji od 1957. godine, ali istorija radioamatera u gradu seže još dalje u prošlost.